Marija Kulić izvedena je pre nekoliko dana iz zadruge kako bi se uputila u Niš, ne bi li otkrili od čega boli je, jer se zdravstveno nije osjećala baš najbolje. Znajući da stanje jednog supruga Siniše nije baš najbolje, nije želela da se sama prepusti slučaju, te je odlučila da obavi sve neophodne lekarske preglede i otkloni bilo kakve sumnje. Boraveći u Beloj kući, Miljana Kulić je insistirala da dobije informacije o tome šta se dešava sa njenom majkom, koja je izgleda dobila, usput otkrila kada se vraća na imanje u Šimanovcima. Izvedite me da vidim da se nešto nije iskomplikovalo sa mamom, da vidim i čujem da li ima bolove, da li je izašla iz bolnice i kako je, govorila je Kulićevo u jednom trenutku, a već je u sledećem čini se da je sve potrebne informacije dobila, budući da se spekuliše da je izvedena iz zadruge, već u sledećem momentu reklo bi se da je ove spekulacije i potvrdila. Pozdravila vas je sve moja mama. Dobro je, dolazi u nedelju, nema rak. Ima bolove kao kada zaboli zub, ali nije rak. Izjavila je Miljana i otkrila zdravstveno stanje svoje majke, ali informaciju kada se Marija vraća u Belu kuću.